Nalazimo se na biračkom mestu u osnovnoj školi Sveti Sava, opština Vračar. Sada je oko 12 sati. Predsjednika biračkog odbora Vučelić Aleksandra pitamo koliko je birača glasalo do sada, možda procentualno, i kako protiče glasanje. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Pa na biračkom mestu broj 23, gde sam ja predsjednik, do sada do 12 sati izašlo oko 9900 birača. Nije bilo nikakvih nepravilnosti, sve protiče u najboljem redu i bez problema. Šta očekujete od izbora? Pa ne očekujem mnogo. Pa ja mislim da se zna ko će dobiti i pobediti, tako da... Ja očekujem za moje unuke, a ne za mene. Uređen. Znate, očekujem uređenu državu, ali za to svi mi treba da pomogne, mislim. Pa, da bude bolje. A da li se plašite korone? Korona? Pa ne, ja sam 94 godine, ne, zašto bi se plašila? Ne. Ne, ja sam lekar. Pa ne, ja sam doktorka, radila sam u korona centru, pa ne.